Danas se Impe i ja igramo mačke i miša, ili ti bolje rečeno, danas smo Tom i Jerry. Znači, razumiješ, taj neki fazon. Sve u svemu, dobrodošli svi u novi video. Lajkujte video na samom početku. A moj današnji zadatak jeste da nahranim svoje miševe. A gdje se on nalazi, ja ne znam. Impe, halo? Šta je konjino, šta je? Gdje mi se miševi nalazi, majmune jeda? Pa u tvojoj brnici. Evo ih, jasni. Tako, inače ljudi moji, ovo je Jazbina, znači moja, ovo je jedan miš, ovo je drugi i ja imam zadatak da ga nahranim, a Impe ima zadatak da me ubije, znači... Makar oknem, ja. Impe, našao sam bala, našao sam nešto, pa s ovim možemo da letimo, braćo moja, uglavnom timili smo iza Impadina video, tako da pogledajte obavezno na njegovom kanalu, Impe, halo, šta ste uzu? Ne, dođi, može Impe da leti. Što si uzu tu, Impe, halo, šta je? Uspe, molim te, brate moj, evo ja sam nasigurno, Impadne, nemoj me prat, molim te, brate moj. Neću. Opa, idemo malo ovamo. Dobro. Inače, ovaj spray može da se istroši, tako da moram pažljivo da ga iskoristim. Gdje ste očišu, Impe? Tu sam, ništa se ne vrti. Pa vidim ja da su tu majmune, onaj jedan majmunski. Impe, nemoj molim te, brate moj. Našao si men da bežiš, neće moći ove noći. Čekaj. Ali Impe, kako da ja uzmem i spray i ovu? Aha, evo ga. Dobro. Jel me pratiš, Impe? Uzo malo kolačić kakav da odnesem vam miševima. Misliš da možeš kolačićima da nahraniš svoje? Pa trebalo bi da može, Impadne. Vidi ga gdje pođe, kod jedan. I jao, ovamo, ne možemo, ili možemo? Možemo, Impe, dobro, jedva sam izašao. Ne, kako znao gdje ću izaći? Pa vidim na mapi, vidim kako. Jao, pa ja majmu nisam gledao mapu nikak. Dođi. Ne, Impe, fuj to. Taman odlaz. Fuj to, Impadne. Ne. Jesse, porazio. Ne. Jesse, da vidimo. O, Jesse, Impadine, brate moj, idemo malo u prvo lice, mada u prvom ništa ne vidimo. Dole, desno vidiš koliko imaš energije, heal, health. Dobro, ima li ovdje gdje medkit, Impadne? Ne znam, neću treći. Evo ga im padne. Ja sam konov sad. Šta je majmune? O, šta sam našao, brate? Šta si našao, konjino? Našao sam ventilator. Bogat. Jo, im padne da znaš gdje sam ja sad izašao, sve ti bilo. Mislim, ništa ti ne bilo jasno. Dobro je. Dobro, i jao, ljudi moji, pogledajte ovo, braćo i sestre. Halo, im padne. Oje. Pa ja sam sad brzi Gonzales, burazer. Brzi Gonzales, kako? Ne baš brzi Gonzales, ja sam Schumacher. Oj, ne, Impe. Impe, ja moram driftat ovdje. Šta je to, Impe? Šta si to čuo? Sad sam ga roknuo. Ne. Ne, nemoj, Impe. Molim te, Impadne. Ne, molim te, Impadne. Pust me, molim te, brate moj. Halo, uzeti šta u uglavu ćete pogoditi. Zeznos mi auto. Vidi ovo, molim te. I treba. To, Jesse. O, što letim, druže, kako je ovo dobro. Ma s čim letiš, majmune? Pa sa ventilatorom. Ventilatorom ili ventilatorom, Impadne, nije isto. Koliko ti health ostalo? Šut, low sam, Impadne, nemoj, molim te me udariti. O, još jedan hit. Nemoj, molim te, Impe, sam, molim te, sam da nahranim ovog drugog miša. Impe, uspe. Dobre, ušao sam u svoju ovu mišiju rupu. Kako drugačiji da je nazovem, to je to. Ajmo da nahranimo. Impe, jesam, brate mu. Šta je? Pa čovječe, znaš ti koliko ja njima hrane i moram da... Pa znam. Pa ovi jedu ko slonovi, a neko miješaju, pa šta je ovo? Pa, molim te, Impe, nemoj me ubiti. E, slušaj, svakako imam 3 života, tako da i ako me ubiješ jednom, znači 2 vam preostaju, a imaš 30 sekundi, pa to je to. O, nije valjda, čekaj. Ali, Impe, moram da baš bude... Jao, ne. Ne, Impe, pusti me. Impadne. Kako imaš toliko helta kod dalo? Pa ubio sam te. Ubio sam me, brate mu. O, mi reci. Marš majmune, marš konjino jedno. Ajmo. Koga ćeš ti roknuti? Ne, moj brat, to je to. E, Impe, znaš što je dobra stvar? Što se stvaram, znači sa bananom sam se stvorio ovdje. Lažeš! Životan! Ja tebe onda, mislim, bilo bi dobro da te češće ubijem. Šta je sad ovo? To je to, žive su mi. Nerješeno. Kako je nerješeno? Nerješeno, imaš 2 mrtve bebe. Ne imam, imam. Piše dead babies 2. Pazi ovo, piše i da imam 2 žive bebe. Pa znam, ali izgleda da se zaboravaju negdje 2 bebe. Stani bolan, čekaj, jel 2 imaju ili 4 imaju?
Izgleda da imaju 4. Ne, 2. Ljudi, meni ništa nije jasno. Idemo mi dalje, idemo u rundu broj 2 gdje sam ja mačka, a Impe miš. Pa ćemo da vidimo šta će da se desi. U prvoj rundi je bilo neriješeno, ali sad ćemo da vidimo šta će da se desi. Impadine, brate moj, znači, evo me, ja sam sad mačka, jesi spreman? Jesi spreman? I ne zanimaš me, Šone, ne zanimaš me, ozbiljno ti kažem. Čemu to, ba Impe, čemu ti uvrede, čemu ti je zezanci, opa. Čuti, moram nekako sad da pronađem način. Da vidimo, ja ću, opa, već ideš u kuhnju, dobro, dobro, burazer. Nisam, ko je rekao da sam pa, u kuhnju? Pa vidim ja te, halo. E? Jel to papagaj neki leti meni ovdje? A ja imam papagaj, baš ut, nisam ja. Pa o, dekoncentrisao me, ja mislio da si ti majmune jedan u sranju. Ut, šta ću ti ja čekat? Čekaj, čekaj, šut, da ja malo istražim da vidim šta ovdje sve ima. Znači, tu je veš mašina, šta im padne? Ništa, ništa. Halo. Op, jel si to poletio? Čekaj, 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 čekaj. Poletio. Čekaj, čekaj, ja mora, e, Impe. Šta je? Možeš ti me reći nešto? Šta? Jes, našao ti ono, sa čim možda letiš, brate moj. Pored laptopa tam. Nema pored laptopa ništa, znači zaklasti. Nema, života mi nema. Opa, to uzeo sam sir. Pa šta je to onda? Šta? Ima ventilator, budala, ventilator, konjino opa. Jedna. Ček, ček, moram se na stolcu popet, neće ljudi. Ne, neće, ja dok se popnem im padne ti sve. Nije si smotan, ja odnesu sir, odnesu sir. Ma ne, pojma. Pa ti Boga. Gledaj sad. Ja. Čekaj, oj, ljud, nemoguće ovo, moram tražiti drugi način, znači ne vrijedi oj. Ovako, braću. Impe, halo, gdje si, brate mu, jesi u rupi? Evo me, ovaj, nisam. Evo ja izašli. Tebe još vidio, nisam, prošlo je s 2 minute. Ja ovo... sam tebe vidio, ne zanimaš me što, uj, pa, ga, pa gdje si me vidio? Evo me, aaj, tu sam. Halo, ne mogu leti, Impe, siđ dole. Evo si lazim. Siđ dole evo. Ako smiješ. E, sad ću pokazati gdje ti ovo da možeš let. Evo, dođi, vrat me da ti pokaži i padim kad si toliko smotan. Pa znam ja, majmune eto gore na stol. Eto tamo pored kreveta, op. Eto tamo pored kreveta. Gdje pored kreveta? Ma ispod stepenica ovamo, konjinu jedan. Ispod stepenica, ja, pored... aha, to, hvala ti. Pa, a, šta će, pa što te ja ne ubi? Pa ja sam budala. Pa ja sam 100%. Šta ću ti ja, ajmo sir, ajmo sirček. Impe, to, nemoj to. Mi sirček, ništa ne diraj. Halo. Aj, dođi vamo. Opa, eto, dao sam. Gdje si Impe? Opet mu dao. Aaaa. Od te dođi vamo malo pa da te udarim koji put, majmun. Evo sad ću, evo. Al malo sad. Ja ljudi moji glupo žešća, majke mi. Ja sam se razočarao, mislio sam da je zanimljivije bit ova mačka. Pa gdje si im? Pa vjerujem da je zanimljivo kad znaš igrat, ali ti ne znaš igrat. Evo pa me kod ventilatora, evo me. Kakav bala ventilator sad ljeba ti bok. Pa vamo kod ventilatora što ga nisi mogu uzeti. Pa a šta ćeš sad tu? Pa tražim hranu, eto šta ću. Vidje ovo, sad ti letiš, a gledaj ti koliko ja poletim. Ma ne, ja pojma ljudi. Možeš i ti, pa klikni desni klik 2x, 3x, 4x. Ma džabo, pa znam, brate moj, ali ja preletim više nek ti. Ima ovamo šanče, ne diraj me, ok. Dođu vam, Impe. Oj, oj, oj. Ljudi, ovo je pretješko, jes bez zajebanca. Aj, oj, oj. Dođi, Impe. Halo. Oj, idemo, nemoj mi dirat auto konjino jedna. Dođi. Što mi auto diraš? Dođi. Dođi da te udari. E, lakši iz prvog lica, brate moj. Oj, ne. Lakši iz prvog lica, to je to, poubio te, lagano, lagano, nije baš lagano, ali ajde ne vezije, sve u svemu, znači 1-0, dobro je, imaš još 2 života, jel tako? Umrijet će mi miševi, ja. Bolje nek umru, mislim, bolje, šta će, šta je tu im padne, kakva je takva situacija, gdje sad, gdje sad, ajde izlazi s tebi. Evo, izašao sam, evo. Izlazi, ajde, ajde, doći, čekam te ovdje. Spray sam pronašao, dobro. Ajde, ajde im padne, opet spray pronašu. A, ne, ne. Doći. Nemoj me dirati. Dođi. Čime te udaraš pa me odmah pola helta skiniš? Pa šapama. Šapama? Da, da. E, ne. Oj, udar me, vozi. Gdje je ovo? Jesi ubro? Jesam konjeno, još jedan život imam. To je to, pa gotov si ti. Taman još ova minuta im padne. Još minuta otiće mi miševi. Aj, umrije će jadni miševi. To je to, 2-0 za mene. Živ su miševi. Dobro je. Živ su umrli, nisu, idemo. A Impe, kako je malo prije, da mi objasni situaciju. Ljudi moji, ako neko od vas zna, nek nam napiše dole u komentarima. Znači, total miševa, sveukupno miševa ima 2. Ja. I ja sam hranio 2 i opet je bilo neriješeno. Pa to i meni nije jasno, iskreno. Kažemo šta da se radi. Doći. Gdje si, Impe? Evo, sad ću. Aha, tu si. Doći. O, Lubencu nosi. Doći, bogat Lubencu. Pa vidi ovo. Gdje si? Opa.
Ajde, 30 sekundi, moram na hrand bar jednu. Ne, gotovo, ne. To je to, to je to, win. Halo, Sonadin brat, master, to je to, braćo moja, šta da vam kažem. Tri puta sam ga ubio u 4 minute i 31 sekundu. Sve u svemu, ovdje ćemo sada stanimo. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ne zaboravite da posjetite brata Impeta i ne zaboravite da napišete nam dole u komentarima da li želite da još imamo ovoga. I to je to, veliki pozdrav Šanta. Vidimo se, čujemo uskoro. Boj.